Poštovanje, dragi Milane. Dobro do, mi došao, Leone. Hvala puno, još te ljepše i još bolje našao. Postali smo dobri prijatelji i uvijek mi je drago da te vidim u svom stanu. E, divno, divno. Meni isto. Uvijek se obradujem nekako o dolasku i u Beograd, a još više dolasku ovdje i razgovoru našem ovdje sada. Pa dobro, imamo dosta priča koje su zanimljive i tebi i meni, a vidi koliko vidimo i tvojim gledalcima. Zlatno doba dobije ono što i zaslužuje sve više i više pratilaca i sve više i više ljudi koji razumeju tvoj rad i sve ovo što govorimo. Veliki pozdrav za sve njih. Evo, ja se zahvaljujem onda i u svoje i u njihovo ime. I evo da krenemo sa prvim pitanjem koje... Molim te samo nemoj da budu teške. Evo, može, obećavam. Po srpskoj mitologiji, pošto smo snimili već jednu emisiju Kosmogonija srpske mitologije, šta znači spoj, odnosno konjukcija Saturna i Jupitera, pošto je sad evo to ovih dana se dešava? Da, pa imali smo tu čast da među prvima počnemo da govorimo o svemu tome. I vidim da se da ljudi sada masovno, znači konjukcija je bila preksinoć, ljudi masovno očekuju jednu veliku promjenu. Naravno, ta promjena dolazi i ona je već stigla, ali sa druge strane i potrebno je da bi veći broj ljudi razume. Što se tiče mene, ti dobro znaš i tvoji gledalci da se ja bavim kosmogonijom, proučavanjem kosmoloških dešavanja i onoga što se dešava na nebu i na zemlji i kako to se utiče na ljude. Tako sam i pratio, već godinu dana pratim sve to što je vezano za Saturn i Jupiter, proučavam preko srpske mitologije i već smo o tome pričali, ljudi koji to nisu gledali mogu da potraže u tvojim prethodnim emisijama, gdje sam govorio o tome da je Jupiter za naš rod u stvari Perun, a Perun nije ništa drugo nego etar. Etarska predstavlja etar ili energiju božansku koja stiže na zemlju. I zato je Jupiter jako važan sa tog stanovišta ili bog Perun, ajde ako hoćemo tako da kažem. Sa druge strane, Saturn, Srbi su ga i rod ga je zvao ili gladoled ili hladoled, zato što je bio hladan i leden. I dan danas je kao ta planeta ledena i hladna. I u suštini narod ga je zvao usud ili sama sudbina. Šta to znači uopšte za sve nas u ovom trenutku? Pa jednostavna priča da se etarska sila, energije koja dolazi, koja je zapljusnila, ili fotonski talas, kako ja volim da kažem, Alkiona koji je zapljusnio zemlju i sve ljudi na njoj, ima veze sa našom sudbinom. Ima veze sa ne samo s onim što će se dešavati, nego i sa onim što je već bilo. Znači, ulazimo u jednu eru gdje dolazimo do potpunog razobličavanja i sagledavanja svih ovih stvari koje su nam se kroz vekove unazad dešavali i dolazimo do spoznaje kako ćemo živjeti u onome što nazivamo budućnosti. Znači, menja se potpuno era čovečanstva, ali da ne bi se sad vezali samo za Saturn i Jupiter, znači za usud i za etar, ima i tu ta Venera, poklapanje Venere o kojoj smo govorili, poklapanje sa Alkionovim pojasom, Sunce i Alkionovim pojasom, poklapanje sa svim tim nebeskim telima, koje potpuno utiču na naš život. I svi oni ljudi koji misle da to nema nikakve veze ili nisu dovoljno izučavali ili jednostavno se drže neke tvrdoglave svoje teorije koja im je data, a nije proučavana sa njihove strane. Govorili smo već i o kvantnoj fizici, da znači mi smo sastavljeni od zemlje i kosmičke prašine, s obzirom da je elektron može da se ponaša i kao čestica i kao talas. Prema tome, o čemu pričati, sve je u nama, ceo kosmos je u nama. Znači, ako je nešto u nama, ne može da ne utiče na nas. Dolazi nova era, era Vodolije, koju se jako radujem. Potrajeće da očistimo sve ovo
što se nagomilalo na zemlji pogrešnim stavovima, razmišljima, mislima i rečima, naučit ćemo ponovo da govorimo, ono što čime se ja najviše bavim. Posebno zamolio ljude koji su na pravom putu automatski da izostave psovke na prvom mjestu. I možda je dobra jedna informacija da kažem i to. Naš narod nije psovo. Sve dok, tu sam priču čuo od patrijarha Pavla, sve dok nismo u 19. veku poslali mladiće da se školuju u vojnim školama u Budimpešti. A poznato je Mađari kakve psovke imaju, tako da su povratkom u Srbiju ti mladići doneli psovke. Eto, to je informacija koju sam ja naučio od patrijarha Pavla. Znači, ljudi, obavezno zaustavite bilo kakvo osuđivanje, psovke i naučite da govorite. I era Vodolije je tu pred nama. I onda će kosmogonija srpska da bude potpuno jasna. Kosmogonija našeg roda još jasnije. I tu smo. Lagane stvari. Opustite se i otvorite se. Najvažnija stvar. Da. A ako je sa jedne strane kosmičko vladanje, planetarno vladanje i slično, kako je onda zemaljsko? Ko vlada na zemlji? Pa, sad, ono, dati odgovor na takvo pitanje nije lako. Po meni, jedini vladar ove zemlje je sam tvorac i stvoritelj. I sve što se dešava na ovoj zemlji je samo posljedica dopuštenja njegove volje. Međutim, postoje neke sile koje su to zloupotrebile. Znači, prošli put smo govorili o tome da onog trenutka kad je čovjeka izašla zla misao, ona se umnožavala, da je to došlo do ovog trenutka da imamo određene ličnosti koje ja volim ovako malo da u šali kažem, Billy Gatesa i njegova kompanija, Sereš, onda onaj Rock Federi i onaj Rod Šišmiši, koji pokušavaju da promene ovu civilizaciju bez uticaja, da nema Bog nikakve utjecaje na nju. To je nemoguće se dogodi i to je potpuna jedna velika iluzija i zaista nemam nikakav ni strah ni sumnju da oni koji ovo rade sada što rade ljudskom čovječanstvu neće uspjeti da završi do kraja. Zašto je Bog to dozvolio? Pa vjerovatno njegovu volju mi ne možemo da dokučimo do kraja, ali u svakom slučaju možemo da naziremo na neki način. Pokazat će se ko je dobar, ko je loš. Ima jedna to veoma zanimljiva priča. Nedavno sam ovako sa svojim dragom šetao po TV kanalima, iako ne volim to, ali ajde odgledamo po neki film. I naletao sam na film Matrix 1. Rekao sam, pa ja sad ovo sa ovog nivoa svesti moram da odgledam. Taj film je snimljen negdje 99. baš onih godina kada su nas ovdje bombardovali. Potpisali su ga, kaže, dve sestre poljskog jevrejskog porekla. Međutim, to nisu sestre, to su dva transvestita koje od toga jedan je promenio pol, sad je žena kao žena, nikad neće biti naravno, a drugi je ostao. Oni su nama to tako lepo smestili da upravo je to odgovor na i ovo prethodno pitanje i na sve ovo o čemu ćemo govoriti, što sam kroz prethodne emisije govorio. Kako mi našim mislima i rečima stvaramo svet. Znači, kada dopustimo da u naše misli uđu pogrešne stvari, znači one koje nas truju, one koje nas čine da budemo pogani, i mi ih prihvatimo, sa tim mislima stvaramo ovaj svet. E sad, ako ljudi misle da smo mi zaista uspjeli ovu civilizaciju da stvorimo fantastičnu, onda bolje da me ne slušaju. Ali ja uopšte ne vidim da je ova civilizacija uspjela, civilizacija gvozdenog čovjeka. Ubacivanje konstantno tih zlih misli i jednostavno loših reči, ružnih reči, čovjek je došao do beznađa. Došao je do beznađa i izgubio je veru. Kada izgubi veru, čovjek onda tu veru traži na drugi način. Ali upravo za ovo što si rekao, ko vlada na ovoj zemlji, te sile koje pokušavaju da nametnu svoju, su iskoristile upravo
taj nivo svesti čovjeka da nametnu svoju veru, da nametne svoje misli. Dozvolili smo da laž i prevara utiče na naš um. I to je najveća greška civilizacije, ali sa druge strane, rekao sam i dalje, ovim svetom i dalje vlada Bog, stvaralac, kreator, i njegova je volja i njegovo dopuštenje da sve ovo dogodi. Na nama je da se vratimo njemu, na nama je da poštujemo, na nama je da ne osuđujemo, na nama je da ponovo se probudimo. I sve više i više ljudi ima mogućnost Mendelinog efekta. Šta je Mendelin efekt? Pa Mendelin efekt je nazvan baš po bivšem predsjedniku Južnoafričke republike Mendeli, za koje su mnogi ljudi čuli da je 82. godine umro. I svi su znali da je on umro u zatvoru. Međutim, 2000. tamo godine on se pojavljuje živ. I odjednom postaje predsjednik, ukida se apartheid u Južnoafričkoj republici, po njemu je nazvan taj efekat Mendela efekat. Mendela efekat je u stvari bagovanje sistema, bagovanje matrice. I oni su to baš u filmu objasnili sa mačkom. I sve više i više ljudi ima taj deja vu, da je već nešto video ili da je već nešto doživio. Ili se seća nekih stvari, a drugi ljudi se ne sećaju toga, nego se sećaju sasvim drugačije, da se to nešto odigralo. To je recimo i problem kod današnjih ljudi, da se većina ljudi svađa i kaže ti si rekao ovo, ovaj si rekao ono. Nije to samo uticaj šta ja mislim, šta ti misliš, šta ja očekujem, šta ne očekujem, nego je upravo uticaj i ove matrice, sudaranje vremena i prostora. A to smo govorili o ako se sećaš, o tajnom etruskom znanju, gde sam pričao o kraju vremena, gde se vreme ubrzava i u stvari došli smo u doba kada se sudaraju vreme i prostor. I u sudaranju vremena i prostora dolazi do bagovanja matrice. Upravo je to u tom filmu objašnjeno, ali zašto dolazi do bagovanja? Zato što neko pokušava tu matricu da promeni. E, sve više i više toga će da bude. I sve više i više raslojavanje među ljudima će biti. Oni koji budu sledili božanski put i božansku matricu, bit će sve bolji ljudi. Osjećat će ljubav na pravi način. Dobrotu će ceniti. Reči će ceniti. Misli će ceniti. Okupljat će se polako ili će se ujedinjavati na fizičkom putom, spajanjem, ili će jednostavno mislima ljudi biti povezani. A sa druge strane će biti ova druga grupa ljudi koja će jednostavno vući ka tome. I to je neminovno. A to je upravo ono što sam rekao, to je neka božanska volja zašto se to dešava. Ja nemam nikakvu sumnju i odlično znam. I zato govorim svim ljudima koji su još na nekoj prekretnici, pazite u koji voz uskačete i s kim ćete da se družite i šta ćete da govorite. Kako je vaše tumačenje Morfeusa u filmu? Pa dobro, Morfeus ili Morfej, starogrčki bog za san. U tom filmu se govori da on ima viziju i on zna šta će da se desi. Znači, nama je dato da verujemo šta će san da kaže. Neka druga svest. Ajde tako da... Noe je predstavljen sa jedne strane kao Noa ili Novi Mojsije. Rekao sam već na početku, to je ipak jevrejska priča. Znači, oni su i transvestiti, a mi dobro znamo šta su oni i kakve su nam parade ponosa ovde po i našim zemljama i ostalo. Znači, to je jedna ekipa koja želi transhumanizam, želi da promeni sve to. Znači, njihov san treba da bude naš san. To je poenta Morfeja ili Morfeusa. A Noe je u stvari Satana sam koji, eto, dolazi na vlast i san ga gura. A u suštini mi ne treba da verujemo snovima. Snovi su naš spoj sa drugim dimenzijima, ajde tako da kažem, sa paralelnim univerzumima. Mi kao ljudi treba da verujemo u viziju, treba da verujemo intuiciji našoj. Mi vizijom, intuicijom stvaramo svet. Ta intuicija u suštini je suština našeg bića, naš izvor. I intuicijom se vraćamo Bogu. I ako se intuicijom povežemo sa Bogom i takvu božansku ideju stvaramo vizijama, mislima, očima i rečima, onda smo na pravom putu. Ako dozvolimo da nas san vodi, onda će se desiti kao što se
dešava po njihovom filmu, da se menja matrica. I sada kada je došlo vreme da se promeni supstanca, ljudi moraju da shvate. Nemoguće, ja ne mogu da verujem, drago mi je da evo i Danica Grujičić i doktor Nestorović, znači poznata imena, a da ne pričam o stotinama drugih koji lično poznajem, koji su doktori, koji odlično govore o svemu ovome što se danas dešava i vidimo da se ta svest budi, upravo ono što sam malo pre rekao, to me raduje. Znači da ipak ta druga strana, naša strana od ove zemaljske koja pokušava da nas promeni, radi lagano i jednostavno donosi prosvjetiteljske ideje među ljudima i najvažniju stvar, hrabrost. Hrabrost da ljudi polako izlaze, to je najbolja vrlina, najjača vrlina čoveka, jedina koja ne može da slomi srce. Hrabrost je vrlina koja ne slama srce. I vidimo da sve više i više ljudi izlazi javno i govori. Mislim, ne mogu da shvatim ljudi koji će biti za vakcinaciju, a u toj vakcinaciji, u toj vakcini nalazi se embrioni fetusa abortiranih beba. Pa, ljudi, ako želite da budete zombi i jednostavno ljudožderi, vi to radite, ali mi sigurno nećemo. Mislim, ne treba pričati o ovim stvarima na taj način, jer poznat sam da donosim blagovesti, ajde tako da kažem, neke dobre vesti. Jednostavno, samo gledamo šta se dešava zaista, tumačimo sve to što se dešava i govorimo ljudima da ne treba da imaju strah. Zašto? Zato što postoji ova naša strana, više strana koja je napravila ovaj svet. I ona jednostavno samo dopušta ovo da bi odvojila žito od kukolja. Žetva je. Pa to čak piše, to baš ima i ta reč žetva u Matrixu. Žetva. I oni svi znaju da je došlo vreme, kraja vreme, krajeca. Ovo što smo na početku govorili o konjukciji Jupitera i Saturna, odnosno od etarske srži stvaranje sveta koje dolazi i od Saturna usuda ili sudbine koje se poklapaju zajedno sa Venerom koja donosi taj ženski princip nazad. To smo i govorili prošli put, zato je toliko veliki broj homoseksualaca, jer to ima veze sa kosmičkim dešavanjem i ti ljudi uopšte nemaju razloga za paniku ili za bilo šta. Ja nemam ništa protiv takvih ljudi, ali imam protiv karakteristika takvih ljudi, određenih grupa, što donosi nešto što nema veze sa bogočovečanstvom, nego sa transhumanizmom. Znači, sve te kosmičke promjene u suštini služe za jedan kvantni skok cele civilizacije. Prošli put sam objašnjavao preko Schaubergerovog principa kako ćemo dobiti tu torzijonu spiralu. U svojim knjigama sam objasnio da je hrast u stvari torzijono polje, zemlja je bila torzijono polje, sada zemlja jednostavno vri, pravi sferu polja. Ne kao sferu loptu kao svoje, nego sferu polja svog. I mi idemo u eru vodolije da ćemo i mi imati razumevanje vremena sferičnog oblika. Da bi mogli da putujemo kroz vreme i prostor, da bi mogli sve tačke vremena u istom trenutku da dohvatimo. Da, pa smo to i pričali u prethodnosti. Da, u prethodnosti. I to ide ka tome i to ne može da se zaustavi. Uh-huh. A kad već pričamo o srpskoj mitologiji i veri, odnosno hrišćanstvu, veliki broj ljudi ne može povezati vjeru, astrologiju, numerologiju. Kako ti to vidiš i spajaš, zašto spajaš i evo, reci nam nešto. Pa, prva stvar... Zašto ljudi? Meni znaš i dobro i upoznat si. Preko tebe i lično i meni i tebi se javljaju ljudi različite veroispovesti i različite nacionalnosti. Širom Evrope i širom ove naše bivše Jugoslavije. I ljudima se dopada ovo što govorim i ljudi osjećaju. Veliki broj ljudi je pomešao veru sa religijom. Religija je dogma koju neko uspostavio i onda je godinama prilagođavao svog načinu vladavanja, vladavine ovog sveta. Kako da vladaju ljudima. Jednostavno, to je religija, da se ne lažemo. Sada, a vera postoji samo jedna. Ili veruješ ili ne veruješ. U što? U tvorca. Ili si agnostik, ili jednostavno veruješ u tvorca i tu se završava. Na koji način veruješ? Zato i govorim stalno ljudima i na svim svojim predavanjima i sve do...
nemojte da slušate mene. Vaš put je put jednog zraka sunca do, od sunca do zemlje. Kako ćete vi da se vratite suncu ili kako ćete, kuda ćete idete, to je vaša, da li ćete se odbijete od ogledala pa odete na drugu stranu. Vaš je put kako ćete doći do prosvjetljenja. U što ćete da verujete, na koji način ćete to da verujete i šta ćete s tim da radite. Ali religija je slagala nas. Ako vežemo se za religiju hrišćanstva, vidjet ćemo da je non-stop menjana knjiga, to što neko ne želi to da prizna, ok, poštujem, živi u tvom svetu, ali jednostavno era Vodolije donosi nešto novo, to ćemo pričati malo kasnije, donosi ljudima nekako drugačije shvatanje života. I vi ćete vidjeti da, evo, ja sam, daću posle kasnije i tvojim gledalcima da vide sliku Vinčanske kabale, kako sam šifrovao knjigu Lanac ljubavi Vinčanskim kodom. Nazvao sam kabala, ili kabala je u stvari kabalu, povratak Bogu i ženski princip Boga koji je izbačen iz naše religije, nažalost. I onda sam spojio Vinčansko pismo, srpsku azbuku, dešifrovao srpsku azbuku i dao onu mrnoške vrednosti za sva slova srpske azbuke. Međutim, kasnije sam, to ću malo kasnije reći sve, kasnije, pored toga, pronašao sam mnogo, mnogo, mnogo različitih tajni koje krije ova tablica, ali poslaću, daću ti dve tablice da ljudi vide. Ja sam se držao učenja Svetog Save i vidiš koliko religija i vera nemaju veze. Svetosavsko učenje i današnje srpsko hrišćanstvo, naše hrišćanstvo nemaju nikakve veze jedna sa drugim. Sveti Sava je bio mudar čovjek. Sveti Sava je donosio znanje prikupljeno iz celog sveta i uvezivao ga je sa znanjem domaćeg roda. I tako je stvarao prosvetiteljstvo. Prosvetiteljstvo ničemu drugo ne vodi nego ka prosvetljenju. Prosvetljenje je pravo znanje. Šta je on radio? Vidjet ćete tu jednu tablicu, daću ti tablicu srpske Srbice, gde je Sveti Sava 1219. u zakonopravilniku u Krčmi povezao Srbicu sa slovima i svakom slovu je dao brojčane vrednosti. Ali vidjet ćete da postoje i neke znaci koji idu do 9 miliona. Tu sada mi ne znamo način kako je sve to radio i ne znamo te znake, znamo ima tablica šta označavaju, ali ne znamo kako je dobio. Zanimljiva je stvar što je uzeo znak za vreme iz Vinčanskog pisma. To je jako zanimljivo jer pokazuje kontinuitet naroda na ovim prostorima barem 7000, 8000 godina unazad. Sa druge strane ima tu isto jedna zanimljiva stvar koja je pronađena u knjigama. Vidjet ćete da onaj monkey ili et koji smo mi, koji danas koristimo u mailovima, da se pominje u našim knjigama. Postavlja se pitanje ko je od koga uzeo znanje. Neću dalje. Šta znači taj tačno znak, simbol? Ja u ovom trenutku ne znam, ali ću se potruditi da saznam. Jer zaista je interesantno. Sa druge strane, znači to nikakva tajna nije. To, takve knjige koje su prevedene ili donešene ovde ili neko istraživo knjige sa Hilandara, već su oštampane u Srbiji i imate to da nađete u knjižarama, nikakav tu nije problem. Ali šta još ne može da se nađe? Na Hilandaru postoje knjige koje je Hilandar i sam Sveti Sava ustanovio, mada mora da se zna da je pre Hilandara tu postoji još jedan stari manastir. E, tu su sačuvane knjige iz 6. i 7. veka, verovljene. Znači, u riznici Hilandara se čuvaju knjige iz 6-7. veka. Šta je zanimljivo u tim knjigama? Postoje natalne karte. Sada svi oni koji mene govore o nekom hrišćanstvu, da hrišćanstvo izbacuje astrologiju, da hrišćanstvo izbacuje numerologiju, udaraju pravo na Svetog Savu. Ili jednostavno svojim neznanjem daju sebi za pravo da komentarišu nešto što ne znaju. Čije su te natalne karte, možemo samo da pretpostavimo. A zašto natalne karte? Šta je u natalnim kartama? Pa zvezde i planete. I onda se vraćamo opet do Hrista. A ako dođemo do Hrista, onda ćemo vidjeti da u Vedama starim se pominje par hiljada godina pre da će doći Isa, odnosno Isus,
koji će napraviti nešto novo. Znači, postojala je jedna mogućnost proučavanja prošlosti, sadašnjosti i budućnosti preko zvezda i brojeva. I sada mogu da se vratim ovome što će možda ljudima biti jako interesantno. Nikad mi nije teško da ponovim srpsku azbuku kao azbuk i vijedi glagolje, živeti, žeji i tako dalje, ali prevod te srpske azbuke. Ja, Bog, vidim reči i dela dobro. Ja sam živa sila zemljinog prostora i znam kako ljudi misle. Naš oče oprosti, reci slovo pravilnog učenja, daj nama čašu znanja, uzavrlo leglo na zemlju odmah. Da ne bih dešifrovao sada i govorio ljudima zašto je prvi red slova u suštini makrokosmos, drugi mikrokosmos, a treći kako se makrokosmos uliva u mikrokosmos i kako se rađa Bogo čovjek i Bogo žena. Uzet ću primjer slova F, koje je broj 22, kao leva i desna strana mozga. H kao hromozom 23, muški princip, U je 21, ženski princip. H kao muški princip i Č, čaša znanja. E, za to želim sada u ovom trenutku se vežem. Č tačno se vidi po tom starom pisanju kako se muški princip uliva u ženski princip i posle kroz Š, Č, Đ, kako se stvara Bogo čovjek i Bogo žena. Ta čaša znanja po meni je sama materica, ali čaša znanja kod ljudi, o tome želim da pričam. Znači, daj nama čašu znanja. Ljudi moji, čaša mora stalno da se prazni. Da bi se ona stalno punila. Jer čaša kad je puna, u jednom trenutku se zamuti. Mi nemamo pojma da je ona mutna. E, ta čaša znanja je današnja nauka koja ne želi da prihvati duhovnu nauku. Koji ne želi da se i svi oni koji ne žele da se promene i drže se pogrešne nauke. Ne kažu da je cela nauka pogrešna, daleko od toga. Ogromno znanje se krivi, ljudi su doprili do ogromno znanje. Ali određene grupacije koje ne žele da promene, ne žele da ubace nova saznanja, njihova čaša je mutna. Zašto je mutna? Ne zato što oni neće da prihvate nešto drugo, nego neće ni da daju ono što da znaju. Čaša koja se stalno puni je čaša i ona koja se stalno prazni. Informacijono polje čaše uvek dobrije znanje i čaša postaje se jasnija, bistrija, kristalna čaša. Dok jednog trenutka ne postane dijamantska čaša. Kad će postati dijamantska čaša? Kad bude Jupiter ili Etar, ono što kažem, ulazio non stop u nju, kada bude se sedila sudbina i razumevala karma na pravi način, i ta čaša non stop se puni i prazni, daje se znanje, deli se dobrota, deli se ljubav, jer Etar nije ništa drugo nego ljubav, i čaša postaje kristalna. E, to vam je naša azbuka. E, to je ono što ljudi ne mogu da shvate zašto mi možemo preko brojeva, slova i reči da tumačimo božanske događaje. U stvari da ih shvatamo na određen način. Jedina stvar što treba da radimo je upravo to. Da non stop našu čašu znanja punimo i praznimo. Znači da dobijamo ljubav i da delimo ljubav. Dobijemo ljubav i delimo ljubav. Da bi postali ono što i treba u novom dobu, doba kristalne dece, kristalne civilizacije ili zlatno doba, kako ga ti nazviš. U kojoj to knjizi Pa to je Lanac ljubavi i Vinčarska kabala zajedno. Mislim, to su dve knjige. Kako je to hrišćanstvo u novom dobu? I da li vjeruješ u drugi dolazak Hrista? Ja verujem da je Isus postojao i da je da nije propovedao hrišćanstvo, nego je propovedao znanje. I sigurno se neću složiti sa mnogim teolozima ili mnogim religioznim ljudima, ali u svakom slučaju verujem da je postojao, da je imao ogromno znanje po nekim istraživanjima koje je prikupio iz istočnih zemalja. Ja to nazivam vedsko znanje i zato nazivam da se mi moramo vratiti vedskom hrišćanstvu. Vedsko hrišćanstvo nije ništa drugo nego istina ili znanje. Cela kosmogonija. Gde je takvo učenje u stvari donosilo kosmički moral. Pričali smo prošli put, postoji zemaljski moral na koje
jednostavno utiče sve ovo što se zbiva oko nas i kosmički moral na koji utiče ono što se zbiva oko njih, uzrok i posledice. Kosmički moral je moral hijerarhije i harmonije. Nažalost, u ovom današnjem svetu mi nemamo hijerarhiju. U kom smislu hijerarhije? Ne hijerarhije moći, nego hijerarhije znanja, mudrosti i ljubavi. To sam prošli put govorio. Ta hijerarhija u stvari postavljaće ljude na pravo mesto. Ne može da radi bilo ko šta hoće, nego zna se zašto si školovan, šta si radio, kakve kvalitete imaš i to moraš da radiš, to moraš da pokazuješ, moraš da služiš ovom narodu, rodu i celoj zemlji i Bogu. Mi to danas nemamo. Znači, ako pričamo o pravom hrišćanstvu ili Isusu Hristu, da sam već rekao da se Isus, Isa, kako su ga zvali, kažu neko u vedskim spisama, neko kaže da je bio Manojlo, Emanuel i ostalo, verujem da je tako i bilo, imao neko svoje ime, postojao i da je bio Bogo čovjek kao što smo i mi svi. Ali on je osvestio to u sebi, a mi nismo. U dolazak novog Isusa Hrista ne verujem, jer zašto? Svi govore o dolasku novog Mesije. I vidimo da pripremaju neki lažni dolazak Mesije, neko koji će spasiti čovečanstvo. Već naziram, ali neću pričati o kome se to radi, jer se mnogi neće složiti u ovom trenutku sa mnom. Ali ja mislim da je već tu i pokazuje se upravo na jedan pogrešan način. Ljudi sve više i više veruju njemu. Verujem u dolazak Hristovog doba. A o tome je govorio i starac Gavrilo Gruzijski. Ako proučite njegov rad, i ne samo on, bilo je to više svetih ljudi koji su govorili na jedan način, koji sam i ja sam prihvatio i nekako mi je jasnije, družići se sa svim ovim ljudima koji mi govore kako dolaze deca i šta da deca pričaju. Novi dolazak Isusove, Hristove svesti dolazi preko dece i dolazi preko svih nas koji prihvatamo fotonski pojas, talasni pojas setra koji nas je zapljusnuo. Jednostavno dolazi preko čovečanstva. I ljudi koji će promeniti sve su upravo ti. Deca nove zemlje, kako sam krstio, kako sam nazvao, u stvari to su Hristova deca, ljudi Boga čovečanstva koji sve shvataju. Imam još jednu stvar koju sam zaboravio i koju bih želeo sada napomenuti, da se zahvalim mojim čitaocima, prijateljima koji me prate na Facebooku, koji su na jednu moju objavu i gde su videli Vinčansko pismo i videli su kako se pisalo i kažu, da li ste primetili, i to baš sad molim sve mame i tate koji imaju mladu decu, da obrate pažnju, kada deca počinju da pišu, sva slova stavljaju naopako i bukvalno jako liče na Vinčanska pisma, na Vinčansko pismo i Vinčanska slova. I onda kažu roditelji, pa deca znaju pravu istinu, a mi ih učimo pogrešno. Molim vas, sve stavite veliki znak pitanja i uzvika pored ovoga što sam sada rekao i proverite decu. I pitajte decu, nemojte da vas je sramote da pitate decu. Deca mnogo više znaju nego što vi mislite. Da, da, to se potvrđuje uvijek i neprestano. Da, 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 svakog dana sve više. Kada smo pričali o tom znanju i o pripovjedanju, kakva je možda, da li ima uopšte i kakva je veza između Isusa Hrista i Nikole Tesle? Znam da pojedini ovde i kod nas i uopšte na Balkanu Teslu nekako dovode na nivo Isusa Hrista i govore kao Tesla je novi Isus Hrist. Ja to ne vidim na taj način. Jednostavno, veza između Tesle i Hrista može da bude jedino u znanju. Jedino, mislim, to je ogromna stvar. Način na povezivanje sa višim silama. Jer znamo da je po predanju, po učenju, da je Isus u stvari mogao da materializuje svoje reči i da na taj način pokazuje snagu svoju koju je imao sa Svetim Duhom koji je bio u njemu. A to izgleda je imao i Tesla. I ako je veza između Tesla i Hrista, onda može da bude na taj način. Jer znamo odlično da je Tesla namotavao žicu na kale mesecima, jer u njegovim
dnevnicima koji mogu da se pronađu, vidjet ćemo da je on mjesecima namotao žicu na kalem. Sve su se pitali šta sa Tesla se igra kao malo dete, šta pravi to. U stvari on je tražio rezonancu. Tražio rezonancu samo glasa čovjeka ili frekvenciju svetog duha. I znamo da je zvuk u suštini, zajedno sa i svetlost i zvuk, u stvari služe svemu tome. Isus je verovatno to isto imao. Verovatno je tu ta veza. A sa druge strane mogu da vežem te dve ličnosti, sad ako kažemo Isus Hrist ličnost, ali ako kažemo da je bio Bog čovjek ili uopšte Bog, možemo da vežemo sa tim da je Isus najavio i u stvari bio predstavnik doba riba, a da je Tesla u stvari predstavnik na jedan način doba budolije, jer proučavali smo i učili smo i gledali smo i ako se sećaš svi tih predavanja i tvojih gledalci da sam govorio o tajni brojeva, zašto su Jedi Meka na 21. Jerusalim na 31. Carigrad i Vatikan na 41. paraleli, Brisel na 51. Sada idemo na 61. paralelu. I u stvari 61. paraleli sama centra ili srca zemlje, a to smo rekli već više puta da i sami ovi Rock Federi i Šišmiši, Rod Šišmiši, traže da zauzmu Sibir i sami kažu idemo ka centru i srcu zemlje. Tamo i 1908. imali smo veliku tungusku eksploziju koja do dan današnje vremena nije odgonetnuta, ali velike pretpostavke da je Tesla sam gađao tamo. Iz etruskog znanja znamo i iz našeg predanja znamo, tamo gde udari grom, Bog čisti prostor, ubija nečastivog. E sad, pošto je ta grom i ta munja koja je sevnula tamo tri puta zatresla zemlju, tri puta obišla ta sila oko zemlje, onda možemo da zamislimo šta se tu desilo. Neko je nešto zaštitio. Ako je Tesla zaštitio i sam je rekao da moje vreme tek dolazi, onda ja mogu da ga vežem za eru Vodolije, odnosno za celu jednu duhovnu nauku kojom je on raspolagao. I to je najbolja veza između Isusa Hrista i Tesle, ali nikako ne vezujem Teslu sada za neko novo religijsko čudo od čoveka koje treba se napravi Bog. To ne. Zašto? Zato što mi ulazimo u Bogo čovečanstvo da će svi ljudi jednostavno shvatiti svoju božansku ulogu i da su deca Božja. Tesla nam je možda samo dao primjer, odnosno životom svojim i dijelima dao primjer kako mi se trebamo ponašati i raditi i djelovati. Pa bio je čovjek daleko ispred vremena i daleko moćniji. Ja mislim da ćemo tek u narednom periodu saznati šta je sve on radio. Da, da. Posebno od 1908. do 1943. kad je umro, malo se zna o njegovom radu. A o tome što se neki ljudi su mi slali kao glas Nikole Tesla, ne postoji glas Nikole Tesla. Nigde nije snimen. Mislim, 43. su se snimali, 30. godine su se snimali filmovi u boji. A nigde nema Teslinog glasa. Zašto nema Teslinog glasa? Opet se vraćam na ono što se već unazad stalno ponavljam, da čovek koji uđe u suštinu svoje duše, sve dublje i dublje i dođe do izvora, njegov glas dobija rezonancu svetog duha. E, zato se nigde ne čuje Teslin glas. Jer je verovatno imao takvu rezonancu. Zanimljivo. Itekako. Istraživat ćemo, vidjet ćemo šta se dešava. Kako smo se ponašali u eri riba i ranijih epoha? A kako se trebamo ponašati u eri Vodolije? Ili konkretno šta bismo trebali raditi? Sve ću to vezati za ovo što kažem proučavanje kosmogonije. Proučavanje kosmogonije ne znači samo proučavanje šta to želi Bog i univerzum za čovjeka, nego proučavanje ljudskog ponašanja. To je cijela jedna psihologija, sociologija, filozofija i ostalo. Volim da se igram, istražujem. Počeo sam, pišem novu knjigu, pa će mi sve to trebati za novu knjigu. U suštini, kažu stado, evo i dan danas. To je znači od tog jevrejskog učenja Mojsije, da su oni bili stočari, čuvali su stoku i onda svi su bili stado. I eto, nama treba pastir da bi stado išlo kako treba. I
jednostavno išli smo kao gomila svuda. I u eri riba dosta toga je vladilo, držalo se još to stado i jato, da je svi kud jedan tuci, kao ovci ili kao ribe u jatu. Jednostavno ponašali smo se na taj način. Svi smo sledili jedno. I dan danas većina ljudi tako radi. Ako će oni, tako ću i ja. Pa, međutim, polako počinje da dolazi ono vreme, vreme vodolije, vraćanje izvore, sam taj vodonoša koji sipa vodu, jednostavno ići ćemo uz njegov slap. Sve do onog krčaga koji nosi, a krčag je u stvari samo znanje. Odnosno, samo izvor božanskog znanja. I zato sam govorio o tom torzijonoj spirali koju ćemo skočiti kao pastrmke. Sve je to nekako figurativno, nekako pesnički rešeno, ali ponašat ćemo se i već vidimo da se to dešava. I zato govorim već ljudima odavno, nije se slučajno raspao Varšavski pakt, pa Sovjetski savez, pa Jugoslavija, pa ova naša država se raspadala, pa se raspadale familije, pa se raspadale porodice, pa se sad na kraju raspadaju bukvalno i ljudi kroz depresiju, kroz strah, kroz sve to što se dešava. To je sve jedan prirodni proces koji vodi vraćanju čoveka svojoj duši. I sve više i više ljudi sada, ti znaš na promociji Dah bronzane tračanke, objavio se onaj simbol za dušu i rekao da se ljudi vraćaju jedan na jedan svoje duše. To prošle godine veliki broj ljudi nije razumeo, ali nakon svih ovih dešavanja sada dobro shvataju šta sam tada rekao. Najavio sam još i na prošlim predavanjima da sada od decembra ulazimo u razumevanje svog duha i ulazimo bukvalno još dublje. Tako da će u narednom periodu promene biti veoma teške za određene skupine ljudi koje ne žele da prihvate duhovnost. Duhovnost kao put u svoje središte, put ka svojoj duši. Oni ljudi koji budu vezani za materijalni, ljudi koji budu vezani za strah, za svo zlo koje se čini, za neke loše stvari, njima će sve ovo biti teško. Ljudi koji se budu otvarali i koji budu ulazili u svoju suštinu, sve dublje i dublje, sve će lakše prihvatiti ovo što se oko nas dešava i sve će bolje razumeti. I to je jednostavno svakodnevna naša pojava, znaš i sam kakve ljude upoznaješ, znaju tvoji gledalci i ovi svi koji gledaju, oni odlično razumeju ovo čemu pričamo. I mi vidimo da se ljudi polako osamljuju, ali samoća je put ka razumevanju sebe. Usamljenost je ono loše. Jer usamljenost tera čoveka od drugih ljudi i tera ga od Boga. A samoća vodi čoveka ka Bogu i ka samom sebi. I ako ne smeta, ja sam napisao neke ovde par stvari koje bih pročitao ljudima. Ja se izvinjavam što neću, ali mislim da je ovako bolje. Šta treba raditi? Na koji način? Jer ljudi vole da im se kaže. Ja ću navesti ovo kao svoje primere. Kako ja radim. A vi sami odaberite da li im odgovara ili ne odgovara. Prekinuo sam kritikovanja i osuđivanja. Na prvo mesto. Prestao sam da kritikujem, da osuđujem bilo koga. Prvo drugih, a kasnije samog sebe. Na drugo mesto sam stavio da sam oprostio sebi, da sam se pokajao za veliki broj grešaka koje sam uradio, jer šta ću, dešavalo se stvari, šta je bilo, bilo je, ne mogu da se vezujem za to, idemo napred. Grešio sam, grešili su, bilo je tako, oprostio sam, krećem dalje. Prestao sam da plašim sebe. Utišao sam misli. Ušao sam u tihovanje. Da razumem svoje misli. Stvorio sam i stvaram uvek lepe slike u svojoj glavi. Da bi te slike imao ispred sebe. Postao sam ljubazan prema svom umu. Prestao sam da mrzim i počeo sam nežno da mislim. Ta nežnost je najveća osobina ženskog principa. I volio bi da se sve žene vrate nežnosti, a i muškarci da je napokon razume. Podržavam sebe.
za sve što činim, što uradim i ne uradim, znam da sam to činio iz dobrih namjera. Dobre namjere su mi u stvari podstrek da podržim i da opstanem na ovom putu. Tragam za dubinu. To je sada ovo što sam vam rekao. Tragam za svojim izvorom svog bića. Tragam za zdravim razumom. Da razumem šta se ovo dešava oko sebe. Dogod sam na ovom putu, stalno preispitujem sebe. Stalno preispitujem sebe i tragam zašto se pojavljuju loše moje strane. Kad bih rekao da nema loša strana, slagao bih samog sebe. Uvijek ona postoji. Pa, ili u većem ili manjem obliku, stalno se javlja. I stalno sebe preispitujem na tom putu i priznajem da postoje. Ali pokušavam da saznam zašto su još uvijek tu. Naučio sam da volim sebe. Tu sam u jednoj priči napisao: volite sebe tiho, čutljivo. Nemojte nikome da pričate o svojoj ljubavi prema sebi. Jer ako volim sebe, kroz sebe ću voditi ceo svet. Kako da činim dobro, a da ne očekujem dobrobit od svega toga? To je još vezano za materijalni svet i ljudima jako teško shvatiti. Ali kada nađete, kada krenete ovakvim putem, vidjet ćete da čineći dobro, dobro vam se vraća. To je čaša ona koju smo malo pre pričali. Provjerite srpsku azbuku. Sve ima zapisano. Naučite da govorite. Divno, hvala za ove divne upute i smjernice. Sigurno sam da će... To je moje lično. Ja opet se ograđujem. Znači, postoje tu sigurno još desetine stvari, ali nemam ni vremena o svemu tome pričam. Ali nekako, ukratko, kako ja sebe doživljavam i svoj put u novo doba. Da li će to neko da primeni u svom životu, ja kažem, ostavljam na slobodnu volju da svako to sam odluči. Evo onda bi za kraj ove emisije pitao još nešto, jedno divno pitanje mogao bi tako nazvati, a to je: kolika je moć i snaga ljubavi i šta je za tebe ljubav? Pitate pisca i pesnika da definiše ljubav. Kroz svoje knjige sam dao verovatno pa na desetine nekih odgovora šta je to ljubav i uvijek ima onako pesnički, onako poetski da kažeš to lepo. Ali u suštini, ljubav po meni je ovo postojanje. Ljubav je sve ovo što čini, sve što postoji oko nas i sve ovo što nas čine ljudima. Ljubav u svakom slučaju mi ne možemo da stvorimo, zato što smo stvorili od nje. Ljubav možemo samo da podelimo. Znači, sve ono što ulazi u nas na taj način, ta fotonske čestice koje se ili odbijaju ili ih upijamo, pa i poslije kroz reči, kroz oči dajemo ljudima drugim. Ljubav je putovanje, ljubav je život, ljubav je znanje, ljubav je istina. Sve te lepe vrline čovjeka čine ono što je Bog uradio, stvaralac uradio za ovaj svet. Volim da kažem da je ljubav uzrok, a lepota posljedica stvaranja. I kreacija, sama kreativnost čovjeka proističe iz ljubavi. Sve što napravite za dobrobit ovog čovečanstva, ne za ličnu dobrobit, za dobrobit čovečanstva, civilizacije, ljudi oko vas, uopšte celog sveta, vi ste na stazi ljubavi. Šta je ljubav? Teško je odgovoriti u jednoj reči. Ali ljubav je ovo što sada osjećaju neki za mene i ja za njih. Ljubav je kad možeš da zaplačeš čovjeka dobrotom. Šta reći? Hoću li ti pročitati jednu pesmu koju sam napisao za Tesline, na Tesline reči, možda će se povezati odlično ovako sa ovom pričom. I mislim da će dati odgovore na mnoga pitanja ljudima koji su nas danas slušali. Da. Da. Kraljica i ratnik. Nažalost, ovu knjigu sam rasprodao, ne trenutno, ali... Ovu pesmu sam napisao slušajući i čitajući više Teslinih
intervjua. I neka njegova učenja koje sam ja to shvatio na pesnički način. Pesma se zove Kraljica i ratnik. Na tamnoj strani meseca, tamo gde je vaša ranđela i svetaca, kraljica univerzuma zvezde padalica hvatala i svog ratnika svetlosti znanjem hranila. Po hramovima vatre više ne gore. Kojim vinom pojiti ljudi i kako da umu svom prepoznaju bogove? Odgovor je spojiti dva oka u sebi, jedno da pogled upire ka zemlji, a drugo sa duhom da leti. Zlo i patnja do usijanja nebo su prekrili. Kako sunčeve zrake rascepiti i samo jedan od njih u sebe upiti? Odgovor je uskladiti ritam života, slediti i udisati dah kosmosa i shvatiti da je igra isto što i borba. Poraženi ljudi pobednicima gospodare, ko je taj koji nam istinu krade i gde pronaći lek da zaleči srcu rane? Odgovor je trgovci patnjom i grehom prodaju božanske darove, a harmonija, zvuka, svetlosti i boja, ljubav stvara i tugu razara. Pogano seme zagadilo zemlju. Zašto se tela od bolesti raspadaju i kako da se očuvaju u zdravlju da traju? Odgovor je, zvuk glasa traje u crnoj tišini. U njoj su i mrtvi živi. Delo i misao iste su stvari, a vizija srca lek koji duh odala brani. Bedem i tvrđava tame čvrste su kao čelik. Gde se nalazi izvor žive vode i kako prizvati u pomoć munje i gromove? Odgovor je, vasiona je kolevka ljudi. Ljubav i lepota su uzrok i posljedica stvaranja, boja svetlosti je crna, moral zvezda, muzika neba. Na tamnoj strani meseca, tamo gde je vaša ranđela i sveteca, kraljica univerzuma zvezde padalice hvatala, a svog ratnika svetlosti na zemlju je postala. Ako je ona poslala svog ratnika svetlosti na zemlju, pa šta čekate, budite ratnici svetlosti. Pobunite se protiv samih sebe, pobunite se protiv svih izroda i prizovite svoj rod oko sebe, rod ratnika svetlosti.